Pozdrav. Kanal Bakine kuhinje. Idemo danas napraviti jedan recept. Nismo pravili do sada. Ja sam je nedavno probala. Odnosno nedavno sam probala ovaj recept. Meni se jako dopao i evo. Sad ćemo ga za čas napraviti. Ovdje imam jednu četvrtinu glavice kiselog kupusa. Znači treba vrlo malo, nemojte mnogo. I to ćemo za čas, za jedno 5-6 minuta malo propržiti na ulju. Evo kupus nam se propržio i jedno 6-7 minuta se pržio, dovoljno mu je. Idemo sad za sto, da vidimo o čemu se radi. U čini razbijemo 3 jaja. Posolimo. Dodamo u jaja kukuruzno brašno. Dva lončeta od 200 grama. I preko toga dodajemo jedan prašak za pecivo. Dodajemo kiselu vodu. Dodajemo pržen kupus. Ulje ne dodajemo jer ima ulja u kupusu. Sad to sve lagano izmešamo. Kao što vidite, to je jedna lepa proja sa kiselim kupusom. Renu zagrijete na 220 stepeni. Pleh obložite pek papirom i sipajte. Lijepo izjednačite. Malo protresite pleh da lijepo slegne, a zatim u renu na 220 stepeni 40 minuta. Evo naše aprojice sa kiselim kupusom. Neka je malo, neko odmori pa ćemo je probati. A, fantazija.
Znači, to je ta proja sa kiselim kupusom. Pa isprobajte. Isprobajte, ništa nije teško, jednostavno dobijete pun pleh fine, mekane proje. Aha. Kako se osjeti? Podsjeća me na flekice sa kupusom. Pa ja to obožavam. Baš je dobra, verujte mi. Isprobajte. Ide sezona kiselih kupusa, pa nije teško, malo vam treba samo. Za jednu ovakvu proju. Što je dobra. Boli glava. Eto, to bi bilo sve, dragi moji. Mi vas pozdravimo sa kanala. Još jedan lep recept i predlog da napravite jednu lepu projicu. Samo isprobajte, vidjet ćete da je dobra. Vodite računa kad solite, a kupus je slan, znači nemojte da presolite, pa svi vi koji ne smete, vodite računa. Prijavite se na kanal s desne strane ispod videa. Hajde da vas vidim. Znači, s desne strane, u samom ćošku, imate mali taj preugončić, samo ga kliknite. Iskočit će vam zvonce i njega aktivirajte i postavite deo ove velike zajednice i velikog kanala. Pomozite nam da dobijemo tih pola miliona pratilaca. Baš se fino ovako podiže lestvica, znači da se prijavljujete, nemojte se više švercavati, dosta je bilo godinama i godinama ste me gledali, a da se niste prijavili, a ja ne znam koliko vas gleda. Volila bi da mi napišete iz koje zemlje me gledate, znači to bi zaista bilo poželjno da vidim dokle se vidimo. Jedno mi se jedna ženica javila iz Japana, da me i odande gleda. Ajde, blago meni, pišite komentare i uživajte u bakinim receptima. Dobrodošli.